mlekara. Čuvana mlekara. Mlekara. To bi. Kačkava je sve izvozen za Ameriku, za Englesku. Stvarno. Inače, ovamo nije retko ko je mogo da, slabo ko je mogo da... A ko je bio tu gazda, ko je rukovodio? To li bilo privatno ili... Ma to je bilo u državno vlasništvo. Za vreme komunizma u državno vlasništvo. Drug Tito. Pa koliko je tu proizvodnja bilo? Pa, boga mi, na vagoni je bilo sad koliko je. Na vagoni? Na vagoni. Pa dobro, vi ste u to vreme imali... Tu je pravljeno. Mnogo ovca. Pa imalo je, boga mi. A? Imalo je. Kako rekoš, preko... Preko 30.000. To nema kuća 20. Koja nije imala. Pa nema to, jesi imali po 200, 300. Mlekar. Gledaj, ono treba da ima ovce pa da bude mlekar. Ma prvo se ne znam čije je vlasništvo, još to nije ovo, državno. Država prvo to nije rešila. I to se još ne zna. Nije ništa rešeno. Tu velike prostorije, koliko je to... To je bila za vreme komunizma bivša sala. Pravljeno je kao za taj dom, da se samo tu sa sve strane kad se sakupljaju tu da ruču, da večerali šta li tamo. Je li da? I posle je pravljeno mlekara. I tamo je odlagano, u te prostorije odlagano kačkavalj. A sad tu levo, sad, desno, šta je, privatno ili? Pa privatno ima dole ispod, privatna svojina. Ali je na dobro mesto. Pa da, no,